10 ljudi. Evo sad imamo jedan turnir, moj drug napravio. Pozdrav veliki za Netcat, 02.0, za Aleksu i za Ducky Killers. Ma daj, hoćemo li da krenemo do nekoga, ja lešim sada. Gle ovo, Aleksa, Arena 8 jedva, Netske Arena 8 i to dosta. Ja Arena 8 i to dosta. Ducky Killer i Rus 2.0 dosta. Aj. A banat. Vidi ga. Hoćemo li da krenemo? Idemo, ajde, konačno. Ja mislim da ću isečem. Stvarno, ne mogu. Čekao sam dosta. Još kipu. Kako ću to uništiti? Ma, puko si ko flaš. Ju, majko, ima Valkyriju level 7. Ju, jebat ću me kupičku. Jebat ću. Uje, pročito me kupičku. Dobro je. Dobro sam se odbranio. Ali on je bogan. Nešto mi je ovaj tekst skupa, ali moram da igram s njim. Prosto moram. Bomb tower. Možda me ga trka. Evo ti ga tvoj. Klok je ušao u zadnjoj sekundi da nas pocepa. Da nam iscepa glavu, brate. Da nas pocepa kupičke. Ma da nas pocepa kupičke. Kakav fireball. Ekstra. Bravo. Dobro, jedan hit manje više ponovno. Ja sam ovaj klip krenuo pre 4 minuta. Još me čitaš sada. Ušao malo sutra. Puj, jebem ti sunce. To, majstore. Bravo, bre.
Oj, tek sam iskopirao od nekog tamo lika. Ozbiljno, ne sjećam se. Sad možda mi ga može samo to da mi radi. To mi radi. To mi radi. To mi. A da li zvoni fon? Ljudi, ma da li je moguće? Da li sada zvoni fon? Halo? Znaš da su naši napravili turnir u klanu? Da. Sad igram. Protiv Kloka. Je. Ja pukao. Pa sad sam izgubio. Ja sam četvrti. Šta? Ne. Aj, čao. Ovo ću da isečem. Ja sam inače parkour bra. Majstor. Hoće li neko? Neću s klokom ulaziti. Ovi ne igra. Ajde, dakle, killer. Znači, meni će crkne bakterija, potom ima pomoć. Alex mi pao. Neću da... On meni priča, good luck. Tebi će trebati sreće više nego pamet. Kako si ti šaban? Wow. Zabominet. Ne. No, možete da mi ga... Može se napravi svega. Svega i svačega. Što li gledaju neki dnevnik, šta je ovo? A Torci gleda dnevnik. Jo. Ćao. Vole 2 helta razlika. Ne znam što nisam uzeo live stream, brate. To je ipak turnir. Ja ću da vam snimim možda 3 klipa ovako. Šta? Šudim kad ću ja njega odlavar. Možda mislim da ću jedan kad valim šketinu neko. Znači sad mi baci grevija. Ma da. Razvalit ćeš me. Tako možda moram da mi gledati. Ovo vidi puk. Pip. Ma daj, vidi Graveyard. Ma super, ja sam pukao. A ja uzmem onaj moj drugi dek pa ću onda da fasam. Kako gledaš? Razbijem. Ako ćemo tako doći. Ja ću da mi sjećam ovaj dek.
brate, ova 2 gubitka. Neću ni da prikažem, vjerovatno. Sad će onda mi gledajte ovo. On će da mi da faci. Koji sam ja? Možemo, basket. Tam vidi da on misli da će mene da pobedi odmah. Može samo da mi ga popuši. On misli mene da pobedi, gledaj kakav mu je fušarski. Još on ima toliko trofeja, sramota jedna. Još mi klan lider. Kakva sramota od čoveka. Jebo mi znači liko je. Drag sam skratno. Daj puš. Uništava. Uništava, znači uništava, šta da kažem je. Ako možda nešto ovako i onda ga ovom barrel. Okej. Sunce mamino. Mami. Kako je toliko jak? Ne, sad stvarno ubija. Nada meni. Majko mila. Ajde, kako tako sporo? Jebote, posmater. Super, fasao sam. Dobro, sad ćemo mi gledati. Sada mi grevi. Okej. Sada pokušao neke druge puše. Kao ovako nešto. Lumberjack. Jo, kako na Lumberjacka sam ne zaboravio. Oj, čubi bogom mi, brate. Znači, ja ću te završiti. Kako na likovi puno trpaju neko? A nek mi pane neki šab. Aj nek mi pane basket, lepo. Opet neku ampu. Znači, samo basket da mi padne. To je to. Ne. Niko ne. Petoro se. A da li ne mogu da nađem nikog?
Ma super. Sad ću traži. Evo me. Puje. Jo. Vaski se iznervira. Pošto je on sigurno pleve, što uzeo taj dek? Što uzet? Ma može. Ma meni još bojiš. Šta je sad? On uzeo neki moj dek možda. Ja koristim stalno Valkiriju, nemoj da ti se ponovi. Aha. Ne. Ne. Šta mi se ovo secka, majko mu milo? Ne. Kakav ti je ovo? De. Što sam se ja ispalio? Što sam posvetio to? Kako ćeš protiv ovoga? Pizdo. Šta je to? Pa... Znam kako ćeš... Samo čekam da postavim Valkiriju. I ja onda idem sa tu. Moda. Kako šabar. Ja. Sad čekam da on postavi Valkiriju. Dobro. Okej. Znam. Postavi Valkiriju, majstori. Eto, to. Sad si pukao ko najveća pička. Ko pička si pukao. Sad si pukao ko pička. Sad je pukao ko pičketina. Ja, što je sladak. On mene pokušao da pobedi. Ja bacim zebe. Ne. Goblin barrel, bre. Ajde, stiži. Kakav user. Kakva pridjevčina. Šta mi uradi? Kako mi izuništi? Znaš kako? Znači ja ti rekao. Kakav ti? Ostavit ću na mojem isklonu da vidiš šta je ovo. Oskje sad. Neko mi je bio ušao u sobu, u sobu je. U sobu mi neko je bio ušao, da ti kažem ja, da ti kažem svi smo, nije više zima, žurka već počela.
Žurka već je počela, svako poklonima. Šta peva, majko mila? Evo ga. Uništio sam ga. Puno je faso. Ali će pukne kup. Žurka već počela. Svako poklonima. Svi smo tu. Da. Skimuđe. Kako? Koliko nas je online? 5 i... Moram da derem sada. Ali basket ne me boli u četvrti sam i boli mu ovo, kažu. Mada, super, zlatno. Kad je 2 minut traži 30 sekundi, kad je 11 turona traži minut i 30 sekundi. Da, malo sutra. Ja nikad nisam veći klip snimio, znači ni na prošlom YouTube kanalu. Nikad. Glav. 0 sekundi. Meni moraš da daš još 6 trofeja. Ajde neku, majku vam nabi. Necki se bori protiv Alekse. Ajde, kad će ovaj završi. I ko vodi? Ne znam šta je
za ovo, brate. Javljam za... Ne. Za najske to navijam sigurno, brate. Ne, za Arkus. Ne, za najske to. Što nije? Promaši. Ajmo, necke. Da li si realan? Ajde izubi. Ajmo, necke. Kako nije? Kako nije? Glava luda. Ne znam kuda. On nema teorije da pobedi. Liga kako pobedi svakom čast. Znači, idemo. Pobedi. Evo ti. Aj, sigurno će ne upane sam. Peče. Gleda što Alex pao. A Necki je prvi, bože, sačuvaj. Čuj mene. To, majstore. Ma da. Je. Džaba ti Roberto, džaba ti Cavalli, džaba Skupolsko, Petmani, džaba sve to, kad ja nisam. Samo daj. Zabrali, uvijek je navikla da drami i da dobiješ sa nema, ali samo jedne stvari, svake noći sedi sa mnom, kaže mi da tuguje. Sad bi dala sve što može, ljubav se ne kupuje. Džaba ti Cavalli, džaba Skupolsko, Petmani, džaba sve to, što ću dekantur. A ne! Nemoj bit pička. Što ide komunjevit? Oh my god. Ja sam zaboravila na jednu moju ekstra kartu. Za giga. Glavo. Ovdje ću ti držim zepak. Ne. To je jedini kanter za ovo moje. Jedan jedini Saša na... Sale male nacionale. I šta je sad, mogu samo da ga trkam. Drži. Ma da, kako ne. Sad ću da ti ga trkam. Šti da mi ga zekaš. Sad ćeš da ga se... Drogirana pička. Gle, sisa. Ali neš mene proći. No. Neš mene. Možda neko... Spavni. Ja sam pokugo. Pička najveća. Jebote. Evo se. Ako bude ispalo dobro. Ja ću kupim sladoled gledalcima. Jaj. Ja ću ovdje da završim. Znači, stvarno. Pozdrav svim ljudima, nadam se da ste imali brutalo dana, iako što vidite, ja nisam